Gdje si, brate? Ćao sam, mogu malo uđi? Može. Kuj, brate. Ovo opet neko tvoje vrištanje, a? A, vrištanje moje, brate, sve bi dao sviram tu. Pa, to neki naši likovi, šta? Pazi, naši likovi sviraju inostranstvo, ono, imaju turneje, sve, brate. Ludilo likovi. Nego, hajde me dajte par po koje sam nije došao. Ide da, brate. Ono. Nisam mogu ranije, ono, pošto... Okej, nego... U ovom, ovdje TTLB svira, moj ortak gitaru tu svira i ono... Baš sam bio preki ja za njim na pivu i kaže meni kao... Zapalim bubnjar negdje u inostranstvu, pa ono... Koji ću mogu da te odvedem na audiciju? Mislim da je Praga uskoro audiciju nešto. Ja sviram. Brate, lepo ti kažem, znači... Aj, nemoj da me ložiš, brate. Ozbiljno ti kažem, ako hoćeš, ajde na audiciju, sredići 100%. Aj, nemoj da me lažiš, brate, ono, ajde, hoću da uradim nešto, znači... Ne važi, ajde, vidim se. Htjela sam ja. Ćao. Da. Pero, jesi ti mene zajebavao za ono ili s to stvarno, brate? Brate, aj ne smraj, što bi te zajebavao? I kad je to? Preko sutra u 7, idem sa tobom ako hoćeš. Ajde sad da vežba i ti palim ja. Ajde. Alo, evo ti pare za ručak i preko sutra budi kod kuće, uveče imamo gosta. Ne. Pa i sve snage se trudim, čoveče, da zaspim. Pa da li si ti normalan? Pa slike mi sa zidova otpadaju. Pa... Nemoj mi zatvaraš vrata. Hvala. Alo bre, da li si ti normalan? Zovem te 20 puta, tebe nema već 2 dana. Da si natrtao kod mene i da budeš upolo lep kao što ću biti ja. Idemo na rođendan. Na koji rođendan? Kako pre koji rođendan? Jesam ti lepo rekla? Zajebavaš me? Da, znam, rođendan. Ne budeš li došao, ne obraćaj mi se više. Hvala, mama. Večeras u 7. Jebem ti sve, jebem. Šta je bre to? Ideš na audiciju i kraj. Ne idem na audiciju. Zašto? Zato što, brate, neću zbog stanja da izgubim Sonju, brate. Nećeš izgubiti ako krenem odmah, zato polazi. Zajebi, brate, ajde. Jer krajnje mere moram da preduzimam. Koja mere? Ne... Popi ovo, sabić bubanj i stićete više. Beži, aj nemoj smaš, brate. Ja odo, a ti vidi.
Jebem ti auto. Brate, stani. Stani, sad ću ja bruću popri, stani. Sonja! Mama! Ne mogu. Till the last breath. Večera su 7 duša. Marko. Opet neko tvoje vrištanje, a? Akcije. Gde si, brate, mogu da uđe malo? Muši glupa. Akcija. Pauzu napraviti, brate, smirite se. Ne, suka, ne.